mi smo imali trening. Aha. I nešto smo se tu prepucavali non stop. Ovdje mi je oba drug, tako da gledajte, nije to sada, ja njega nisam volio i to, nego mi je dobar drug bio, ali me prepucavao ceo trening, da je Kuzma, kuc. Ja rekao, daj brate, dosta kuc, šta si danas, je sušao na pogrešnu nogu, evo te, ne mogu više da, ostavi, znam da se zovem Kuzmanović, šta me više zoveš, brate. Ja i on se prepucava i onda nešto se posvađamo tu, ja kažem, dobro, čekaj ti, vi ćemo posle treninga šta će da bude. I ništa, ja izađem napolje i kažem onom pored, ej, dođi vamo nešto onaj što radi tamo, jel imaš ono da se dizalicu za auto? On kaže, šta hoćeš Kuzma, daj mi dizalicu za auto, šta? I brate, tako kao što sam lud, skinuo mu točkove i bacio točkove, brate. I ja otišao kući. Ja poslije 2 sedmice sam došao taksijom, nisam više dolazio autom, što sam znao da će mu meni nešto da uradi, tako da je to bila priča neverovatna. Iznervirao me, tako da sam mu digao točkove. Kako mu je bila faca kad je vidio? Ko? On je ostavio auto tamo, on nije ni tražio točkove. On je samo mene zvao, ubiću te.